Pantiću, ti već imaš jednu opomenu pred isključenje zbog vređanja rukovodeće kadra. To si mi ti napakovao. A sad ću da ti napakujem isključenje. Zbog što si upropastio preduzeće. Ja upropastio preduzeće? Ti, Pantiću. Pa ti si nas doveo do prosjačkog štapa. Vola bre ne znaš da ubodeš. Ne možeš da telefoniraš dok ne gurneš prst u uvo. Pola familije si zaposlio u preduzeće. Kad tebe vidim, odmah se setim Darwinove teorije. I za uvredu s tog Darvila. I za to će da odgovaraš. Pa dobro, šta ti hoćeš od mene, Šojiću? 10 milijarde u devizi. Šta je to? A otkud ti znaš da ima toliko? Brzo brojim. Hoćeš trećinu. I onda? Onda ću ja da poturim svoja liđa. Sve ću da svalim na ove Singapurćane i doviđenja. Pa ti si veliko đubre. I to đubre sam u stanju da progutam samo ako nađemo zajednički jezik, Pantiću. Ti si najveći ološ. Vređaj, Pantiću. Samo nemoj da pređeš određenu granicu, jer ja sam ovlašćeno lice. Ti si lopuža! I tu lopužu ću da progutam, Pantiću. Pa to su tuđe pare, Šojiću. Pa velike pare su uvek tuđe, Pantiću.